Ćao, ja sam Ljubav sa kanala CS Balkan i jako dugo ste me pitali da ponovo radim Overwatch. Nisam Overwatch radio neko vreme i razlog iz toga je bio jednostavan. Kao što sam rekao i u posljednjem klipu, nemam više želju da radim Overwatch klipove u kojima će 5 od 6 likova da budu spinboteri i svako od njih će da bude očigledan. Tako da za ovaj video sam rešio da snimam Overwatch klipove sve dok ne naletim na Batu koji nema cheat. Da, gledam spinbotere, gledam likove koji su vrlo očigledni, gledam likove koji imaju svaku vrstu čita koja može da vam padne na pamet, sve dok ne naletim na nekoga ko zapravo neće čitovati. Možda će mi za to trebati sat vremena, možda će mi za to trebati 2 sata, možda će mi za to trebati nedelju dana, ali ja ću da snimam i snimam i snimam Overwatch klipove dok ne dođemo do čoveka koji nema zapravo čit. Vi mi recite u komentarima kako vam se sviđa ovaj novi koncept, šta mislite o njemu i šta bih mogao da radim za neke naredne klipove, tipa završavam tek kada zbir kilova mojih osumnjičenih bude 200. Ajde da mučenje počne. Čiteri su na suprotnoj strani, ja bih rekao. Čiter je možda na suprotnoj strani. A ovaj lik je neupotrebljiv. Zanima me da li ovaj Albatros čituje, ali naš osumnjičeni ne radi ništa pametno. E, ali dobro, počeli smo sa likom koji nije totalno očigledan. Da, okej. Sve dok ga nisam video kako gleda kroz zid. Da, pa ovo delo je kao jedan ozbiljan HVH, ali naš Batica nije želeo da bude previše očigledan sve do sada. Gledao je kroz zid, ali dobro. Aha. Predomislio se. Previše su ga tukli i sad je on rešio da malo uzvrti udarac, da on baci jedan dobar uppercut. Kao što sam rekao, speedrunujemo Overwatch, zaključili smo ovog lika, nećemo da ga komentarišemo i idemo dalje. Taman u trenutku kad je upalio spinbot, tako da smo se lepo pogodili ovdje, ja bih rekao. Drugi Overwatch slučaj nam donosi rezultat od 12-0, gde naš osumnjičeni čak i nije tu, sad se joinovao i oni će lagano da pobede. Naš osumnjičeni je samo upalio spinbot u nekom trenutku i to je manje više to. Mislim, zašto bi upalio spinbot? Nije te bilo neko vreme tu, tvoj tim vodi 13-0 i ti si u fazonu, da, okej, hoću ja da ih šurim. Ne, okej, idemo dalje. Iskren da budem, morao sam mentalno da se pripremim za ovaj video. Nije nikako lako snimati ono što sam ja mislio da može da bude i 60-70 Overwatch klipova sve dok ne naletim na nekoga ko ne čituje. A kao što znate, između svakog Overwatcha i morate sačekate nekih 10 minuta pre nego što skočite na sledeći slučaj. Tako da sam morao da iskoristim to vreme nekako da se zabavim. Od igranja malo deathmatcha i nabadanje ljudi AVP-om, do toga da sam jeo, do toga da sam gledao mog druga Remu kako streamuje, do toga da sam prao patike. Da, znam da je otrcana fora, ali samo ovaj pustite, dosadno mi je. Ha, okej. Ja, Office, nice. Prvi put kad sam video Office na Overwatchu, pomislio sam da je ovo zapravo mapa na koju ljudi ne čituju, jer zašto bi ti čitovao na Office-u? I nakon tog Overwatch klipa sam saznao da zapravo ljudi skoro ekskluzivno čituju na Overwatchu. Što se može vidjeti kod ovog finog gospodina koji bani hopu je kao najveći car. A i ovo uopšte nije sumnjivo. Okej, toliko od ovoga. Deagle na pištoljci, to je uvek dobar znak. Okej, dao mu je glavu, hajde da mu damo šansu. Do sad su svi bili super očigledni, on možda neće biti, makar očigledan, ako ništa drugo. To je sve što tražimo u ovom trenutku, do duše ima i još jednog saigrača koji je uzeo Deagle na pištolj rundi i dao dve lagane glave. On zna da se posljednji lik nalazi u CT-u, a ono vera marketing nekog razloga. Dobro, okej, ništa nisam video što ga totalno baca u jarak. Ovo je lepa glava. Mislim da je ovo zapravo lik koji će malo da nas namuči. Mislim da je ovo konačno bata koji će da nas namuči. Sad zna gde se nalazi posljednji lik i taj posljednji lik će da nastara. Da, do duše, daće par glava pre toga. Ne može da klačuje, nema teorije da klačuje, ali svakako ih je malo oštetio.
okej, ovo je uvek loš znak. Vi koji pratite moje Overwatch klipove znate da kad lik sedi na sponu jedno 20 sekundi, to znači da je zauzet. Da li namešta čitove ili nešto što je dozvoljeno, to je sada diskusija za neki drugi dan. Ali, ajde da ga premotamo pa da vidimo šta će da nam pruži. Okej. 3 na 4, konačno njegov tim ne gazi protivnički, ali njegov Deagle i Kalash bi mogli da napravi razliku. Okej, samo je flikovao Kabati, nije mu flikovao u glavu, nego ga je samo zakačio. Dešava se. I dalje želim da imam maksimalnu toleranciju prema njemu. Okej, i dalje ne mogu da budem ubeđen. Kako stoji na scoreboardu? On je 6-1-0. Pa dobro. Kad uzmemo u obzir kako protivnici gube, realno imaju razloga pre svega njega da reportuje. On to flikovao ka glavi lika. Mislim da je flikovao. Okej, ovo je 1 na 3 situacije. Njegov saigrač i AFK na sponu. Tako da je ovo 1 na 3. On se odmah okreće ka B sajtu, što je pametna odluka kad uzmemo u obzir da ovi likovi i dalje nešto očekuju ka. I on će imati realno dovoljno vremena da postavi C4. Da ne hoda kao da ima neki žešći poremećaj pažnje, nego da zapravo hoda normalno, postavio bi C4-ku predno 5 sekundi. Malo bani hopa u apartmanima i dalje mislim da nije dovoljno da me u potpunosti ubedi, ali on je izvukao Deagle, što je loš znak. Dao je glavu ovom bati kroz zid, okreće se ka drugom liku, njemu će dati glavu, i sad već počinjem da imam dosta loš utisak o njemu. Hajde da vidimo kako će dovrši ovu ostalu dvojicu. Metak u telo znači da neki težak aimbot i dalje nije u igri, a posljednji lik će da ide da čuva AWP. Doduše, ono što se postavlja kao pitanje je zašto se povukao sad. On se povukao jedno sigurno 7-8 sekundi pre nego što je C4 eksplodirao. Malo dosađivanje na te sponu. 33% headshota mi nekako govori da nema aim assist. Bilo kakve vrste. Činjenica da zna da baci po koju granatu mi također obećava da ovaj lik samo smurfuje na nekom prilično niskom nivou. Ali me zanima da li će očekivati ovog lika. Okej. Ovo je već totalno druga priča. Sve vreme se glupirao, sve vreme je radio gluposti po sponu i onda je baš u pravom trenutku on rešio da izvuče Kalash. Sada je rešio da full bunny hopuje do A sajta. Ovo je već bio bunny hop koji ne može slučajno da se izvede, ne može namerno da se izvede, apsolutno sigurno. Tako da ono što je sigurno jeste da ovaj lik ima bunny hop, ono što sam vrlo siguran jeste da ovaj lik ima VH. Mislim da nema aim assist pored toga što je par puta malo jako trzao svojim nišanom i onda će da uradi ono što iz nekog razloga svi VH igrači rade. Uzet će i zusovat će lika. Zašto to radiš? Zašto se ponašaš kao da si ti zapravo jako dobar igrač kad samo imaš VH i onda zusuješ batu? Ako ćeš da dobiješ nekoga sa čitom, imaj poštovanje prema tom liku koji ne čituje. Ovo nije Counter, ovo je neka totalno druga igrica, ovo je Valorant. Ajde vidimo da li može klačuje ponovno. One tap na jednom liku, sad traži sljedećeg. Mislim, zna gde se nalaze protivnici i to mu je svojevrsna prednost, ali oni su se odmah okrenuli ka CT sponu, ipak neće niko da ode ka B sajtu. Ovo nije način da bunny hopuješ, on samo drži space i njegov cheat mu omogućava da bunny hopuje i da glumi budalu. Izgubili su rundu, zasluženo, ali izgubili su rundu zato što je on se samo zavitlavao. Mogao je ovo da klaču. Ja znam da će neko u komentarima da se pojavi i da kaže: e, Ljubo, video sam da XY YouTuber ovakve stvari radi. Ovo nije CS. Ovo što vidite na vašim ekranima, to nije Counter. Vidi se da ima VH iz vrlo jednostavnog razloga. Ti ovako nikad nećeš da pikuješ. On samo želi da ima ovog lika na svom ekranu kako bi mogao da ga konstantno posmatra i zna šta radi. On zna da on ne defa bombu i to je kraj priče. Ja sam završio sa Overwatch. Prvi lik za kog sam se nadao da zapravo neće biti očigledan je samo previše lak za provaliti. Okej, 0-5 gubi naš brat. 1-5 je njegov skor. Ajde da vidimo sad kad je upalio cheat da li će bude nešto drugačije. Do duše, nekoliko obećavajućih stvari. Lik ima skinove, nije se najbolje snalazio do sada, tako da možda čak i ne čituje.
Ali neko drugi čituje. Okej, dva skauta, autosnajper sa druge strane. Jao, ne, ovaj čovjek je... Zašto njega gledamo? Zašto ne gledamo ove likove koji zapravo čituju sa druge strane? Dobro, dosta nabadanja, ali naš bata nema veze sa celom akcijom. Konačno je sad dobio call da je bomba na midu i da su te igrače na... A, njegov AWP zapravo dolazi do izražaja, ali sada ne sme da bude pogođen scoutom. Zapravo ne sme ni jednom puškom na mapi da bude pogođen i bit će 0-8. Okej, aha! Aha, ja mislim da je ovo legit prvi put da se na serveru, da se na Overwatchu pojavi lik koji nema ni jedan cheat, ali grifuje. I to pretpostavljam da su ga čak protivnici prijavili za grifing, jer zašto bi ga prijavili njegovi saigrači, niko od kojih se ne trudi da ovde nešto učini. Da, ovo će samo ovako da se nastavi, meni se ovo sviđa. Ovo je odgovor kada igrate protiv cheatera. Ovo je zapravo odgovor kada igrate protiv cheatera, samo se samoubijajte. Čak ne želim ovog lika da prijavim za grifovanje. Zaista ne želim, zato što igra protiv očiglednih cheatera i to je to, to je kraj priče, na kraju su se predali. To bi bilo to za ovaj video, na kraju nije toliko dugo trajalo koliko sam mislio da hoće, mislio sam da će trajati mnogo duže, ali svakako mislim da smo se prilično lepo zabavili i mislim da je ovo jedan korak napred u odnosu na one stare Overwatch klipove. Ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.